koje lik tumačiš? Reci nam nešto više o tome. Tumačim lik Marije. Ona peva, ona svira klavir. Ona svoje talente prezentuje preko društvenih mreža. Vrlo je aktuelna i popularna na društvenim mrežama. Ima najbolju drugaricu Mateu. I eto, to je to. Veliki broj mladih na setu. Kakva je bila atmosfera? Predivna. Opuštena, zanimljiva. I eto, to je najvažnije. Ja bih nam izvojila neku slučajno neku zanimljivost sa seta. Pa bilo ih je svaki dan tokom snimanja, ali svakako sve što sam snimala sa Mateom. Šta je po tvom mišljenju najvažnije što se tiče tima sa kojim sarađuješ? Dobra atmosfera i dobra energija. Kako se nosiš sa novonastalom situacijom što se tiče, tako reći, popularnosti? Koja je razlika koju primećuješ u odnosu na to kada je serija počela se emituje? Pa za sada ne vidim neku drastičnu razliku. Koja su tvoje očekivanja što se tiče tvoje buduće karijere? Gde sebe vidiš za par godina? Ili šta bi volila da radiš u budućnosti? Da igram u pozorištu, na televiziji i na muzičkoj sceni. Kako gledaš na muzičku i filmsku scenu, konkretno misleći na našu zemlju? Šta ceniš kod naših umetnika? Pa što se tiče muzičke scene, mislim da pojavom ovog autotuna su prestale da se cene neke prave vrednosti i kvaliteti. A što se tiče filmske, mislim da je oživala u posljednje vreme, mislim da će tek da oživi i što je jako dobro za mlade umetnike kao što smo mi, a kojih je sve više i više. Kad smo se dotakli teme muzike i filma, imaš zadatak da za našu publiku izvojiš 5 pesama koje voliš i koje si slušala možda jutros i 5 filmova ili serija. Što se tiče pesama, Haustor, Charlotte Svile, Ancora Tu, Roisin Murphy, David Bowie, Heroes, Summer Wine, Ville Valo i Natalie Avalon i Prodigy, No Good. I 5 filmova ili serija? Filmovi La Grande Bellezza, Kill Bill, Pasji život, Neki to vole vruće i Paklena pomoranča. Neizostavan momenat su društvene mreže. Čiji profil redovno pratiš na Instagramu? Redovno pratim profil svoje drugarice Mateje. Koji hashtag najčešće koristiš i zašto? Moja generacija Z. Šta ti smeta na društvenim mrežama generalno? Pa neko lažno i materijalno eksponiranje. Bez koje aplikacije ne možeš da živiš? Bez Instagrama, Googla, YouTube-a. I za kraj, koliko često puniš telefon? Dosta često. Hvala ti puno. Hvala i vama.